Ah dai, hai Smirchat, ci vuoi c'è Smirchat. Pustila. Evo. Za svatko je sad cijela tek počeo crka, brate, i nije sram u tvojom. Evo ga. Nemo li sad ide smiješno? Ma ti slu, gdje neće sram u tvojom. Da li baga stream? Mogu skrenuti da baga stream. Skrenuo stream? Da. Dobro večer, ljudi dragi. Čekaj, nema još nikom. Čujem ja. Naredi pol sat. Aj, redi, jajću. Brate, idem jesti. Sad se je tamo dogledao se dođe, aj kad uđe dva mi kao da će. Evo, ušlo je, ajde. Čujem ja. Aj, redi, i smanj stream. Aj, redi, iću. Evo, koči ti stream. A znam da koči, zato kada na internet ne zezu sad. Sve ovdje... Ej, upusti ga, pusti ga samo. Kule. A što te broći tu? Čekaj, da nam... Smanj stream, smanj stream. Aj, ne vredi mi prišta, odvaljam se. Smanj stream. Lajkovo sam samo, jebi ga. Aj, redi samo, ja iću tisni. Ja. Evo, mamre, dođem do kompjutera. Ma pusti pesmu jednu. Ne. Dodirni mi koljena. Už ovu strike. Ne bude retardija. Aj da, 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 lagan strike, lagan strike. Uvijek da ugra. Neću. Znači da ja ću šupši. A šta si bio pustio kad zabio strike tamo na ovo? A nisam ja pustio ovi retardi. Ko? A na Discordu. Čale. Čuješ od Nikole? Šta? To Skote Bijač čuje. Odvaljanje to, da. Ješko, ja ću kod tebe sigurno. Ovo nije kod na majke. Ješice. Dači. Ko za hrvara? Ajša Mahera. Ma jelo ga hrvara idemo. Ma da jelo ga hrvara. Uvali mu vrlaku torba je. Udali mikrofon, če ti šušti brate, udali mikrofon. Sad se desilo vas pa šutite vas u čutima jedna. Bilčina jedna. Ma to kod tebe, Sanču. Znači Swift klub, znači ovo? Klan. Zvratno, ma klub. Kad kada je Marija za klub, ovaj klub. Imamo, to nemamo padat. Ne, ne. To ne je tebe, sam zbog noci. E, a 34 lipe ti igrate ovdje za nas? Neka. Neće. Sad svi te krene, suze i izdejica, vrata, kada sve ti imamo nas, jada ubijem. To pa igra još sam, če te zovem djeće da popitam či igra? Oho, hoće, da igra 5-20. Da igra 5-20 sam. Da mu ja nisam rekao, ne bi ni igrao. Čuje. Ajde, sredina arena. Gledaj ekipe, gledaj ekipe arena. Sve na tim, brate, još jedan lik i viška. Idemo ovdje ovako na početku ove. Evo lik, sada će pomoći. Ja sam to. Ovo je nekako skipu. Nutno, to skupi imamo. Ko bi igrao još, ko bi igrao, brate, sada još? Ne, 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 ne,
Vule, cine e ce șmet? Nema nikog. A što ti jajče gubiš, brate, jako? Ja se gubim što ti ne slika jednog streama. A što ne vedete? Aj, molim te, čuti ti, ajde, čuti. Debil si. Ne, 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 tvoj gdje se ne znam, on ne može ni streamovat. Je, pa eto ti da, je tako je. A, reci, majno. Duki Suzuki, desi! Dušane! Šta radiš? Evo što? Ošto igra PUBG? Poču. Ajde, uđi na Discord. Ajde. Duki Suzuki! Nekjeri, idemo, fuksam ovdje. Jel bi se taj malo na... Fuksam! Sad ću streamuješ jebe mu let. Da, da. Pozdrav za stream, volim Nikolu Stančići. Pozdrav za te. A, jedan čovjek gleda. Idemo jedan like share subscribe. Au. Ko se gleda? Frame dropa. Taj Marko je. Au ga frame dropa, au, au. Ne pucati u slik. Pa znam, Marko, kažem ti zbog interneta, sve je bilo u redu, ono, i sve počela žebat, ono, ajde, bolno. Ne znam, brate. Šta kaže u live-u? Evo, tata, sad je dobro. Op, daj tri puta ovaj. Sto lajit kupiš, sto lajit kupiš. Nisam to, pa bacit ćem ga. Glavanja. Aj, stance, još jednu stvar ne kupi, jedan ti sunce. A to što tebi ne treba kupim. Ja se supresor doma, Sančo. Za šta? Ja ne mogu da ga supresor doma. Daj vam. Za AR, jel? Evo ti... A ne, to da, a mrš. Koliko ti delay to, čka? Prevali, vrata, zbog ono kasni streamiš, zbog jebi ga net me jebe. Po meni sad piše da ti skačeš, da ste skočio. Pa zna, pa to ti kaže. Jebi ga, internet. Marko, ne mora daš, a ne, ovo je, ko je ovo, vrata? A baš mriga, ona. Kome se ne sviđa, kome se ne sviđa, nek izađe, jebe miš. Buko, tako treba. No, jebe miš. Ma da, ti sad ljut, evo. Ne, nego, kome se ne sviđa, nek izađe, šta mi brigo, ja sam tako rekao. Tako treba. Reci. Backpack 3, helmet 3, ne sve. Sto da znači, neko. Tate mu moderator. Jebi ga. Šta je ozir? Tate sto zove dreče. No, je moze čala. Da, da, da. Pitaj mi njega danas u školi, hoćeš brate igre sa Čačom PUBG, sam da Čač kupi kompjuter. Od kukom? Pa mislim. Tako ti nema godine, mi se pogodne da se Čač kupi kompjuter. Šta, oš ti retardiran? Pa nema čovjek novo, oca. Ovaj. Pa imam ovaj. Nema čovjek... Evo ga kar, koji će kod mene. Da, ja, sve da nema kar. Ja sam uzem 24, ja sam uzem 24. Marko, sad 24, Marko. A ne, ti budu semijom, ti budu semijom. Ne budu semijom to. Uroše kao si mi zaraš. Brate... Da ubijem Uroše sad od toga, sekundu. Ma mogu i ja, nije problem. Da mu prosiram. Duje zjedno. Lalo, ko zuji? Ja mi direk majmo, to je... Tanče, pora kada ne igra srde. Ćao. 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 Stanču! Kora nam se nikada je srde mali. Evo dole smo. Stanč umro mali. Nije. Je se bilo što priznam to mali vrlo. Jebi ga. Neš umro? Da. Već mi se igra 5M3 na. Evo? Ja, meni se mi nema. Ajde brze. Ja sudija, brat. Sudija? Da. Ja ću šugaj fi, brate, nikad mesta ne, a vešte kurec. Jebote fi.
Zajebao me. Ajde, sada, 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 sada. Ja, bo, me nema ne gađati, nema ne gađati. Da kupim golf od četvorku. Kupi. Jako dobro, auto. Alu, brate. Alu, brate, moj Helsi. Ili da skupljam za... Alu, brate, osam. Nemoj, BMW i Osviću ne valja. Valja, brate, vozi se. Ne, gotovo što ga tošam. Ide 290, ja mislim. Slabo je, slabo, nemoj uzimati. Ja sam ga imao za 1.200.000 sam ga prodao, nemoj. Marko, ima tele si stavno. Što si prodao za 1.200.000? BMW 8. Ola, ti važi. Ja ti lepo kažem. Dobro, mama, puši koja seća. Mašno je munič mene. Dobro, da, prodao ovaj debilu, zato što nije tad bio niko u... Ajde sada, idemo u zonu, idemo u zonu, gdje zone, gdje zone. To mi je bio strela dao, niko drugi nije imao. Strela, pederiš, ne, ja ga ne volim. Što? Bio dao Porsche i sve. Voziš. A zato što... Aj, vozi, vozi, vozi. Zašto kad god ga pita, nema poslu, su sad radim su kovo Ušto neka nova Lana, Ana, kako se zove, ne znam kako se zove. Aj, Santa Barker. Lopa! Tu moj Nissan, sve ga imamo tri. A vidim se da imaš jedno tjedna, da? Ne znam ga više imat. Ne ga, da se nam razumim, razumim. Metra metak, sve mu zvijezva, ima neko. Imam ja 45. Imam 45 za 24. Marijot, Marijot, sad dobio iz pesmice. Četiri. Opa, dobar si. Pesmice utite! A to može, mora. Kod ove mora. Ima pete. Loli. Čudi, Uksa, čudi. Zašto? Malo, malo sam. Evo, auto, auto, pucaj, pucaj! Nemo, viš. Ovo je napolje, jebota. Nemo kad ti voziš ko si nikoga! Nemoj, dobro, stani, brate, stani! Au, 30 metaka imam. 40 i 20 ovako. Eno, sad ću stati, gledaj, sad ću nam da radit. Pogodni me, debilo. Aj, beži, beži od njeđi. Ne, 100 metaka, sva moram ih ovdje da pogodim. U glavu. Ništa nije glava bila. Ti glava je, brate, glava. Ma, koje tebi ne mogu pisao to ulaže, guma. Viš. Koči. Malo više, ne veš. Čale. Ala, daj mi petica. Ja petica jedva imam za jedan challenger. Me treba 7.2, ima neko. Imam 308. Daj bač, molim, ti imam nešto da. Imam, 30 komada imam. I ja isto imam 30 za 24, nemam. Imam 30 komada koristim i Berion i 24, i nikad. Ima neko petica, ja samo jedan challenger imam, to je to. Što si rekao uče? I Berion i 24 i kar, što ti koristim? Ne, ja koristim Berion i kar. Blago te gdje ovdje. Blago njemu. Gdje ideš kako mi kuraš, gdje ideš? Sjeti da mi ne bio zona ova prsna. Sad tek nešto da vam kola. Jel, nemoj samo kola sejati. A, sjeti, lira, tao, plastir, pa vas. Moram petice brzo sejati. Plakat će te. Plakat će te. I ja ću se sam vrlo. Koliko je falilo? Koliko je falilo? Aj staj kamer, da li ima petica? Ako smo ovo preživili, nećemo umrat nikad. Stani. Idemo za ovom. Pa imam jedan charger, Marko. Ne, kad ubijemo likove imat ćemo. Aj.
A, ovdje je zona, brate. A to ovaj nas je voli stičan. Čuo sam. Ne vidi ništa da idem, onda ne mogu, ne moram na težu. Zato ti imaš od džakola, isto ti je red. Isto da me ne obio sjetanje. Isto skretanje vamo i skretanje u Falemu i ovdje ništa. Falemu. Ovo je pokušava driftati. Ajde to vjetno. Kupio sam 9x6, ja jebim. Ja 4x našao, meni dosta 4. A, x6, ali dobro. Šta si mijenio, jel? A kupio, imam troje kola sam. Šta imaš? Levante A4. Kako ti parama je očitno? A? Bija jučer bonus neki mali. A nemoj se dati, da si jučer dan igra. Uvijek, šta je glavom? Jebo kad ti promašaj drvo. Kaže Ćale, promašio si Marko drvo. Jel? A jevi ga. Ko drvo? Pa, promašio si drvo, nisi udario drvo. Ajde lijevo da stanemo, lijepo ubijamo. Neka, gospod, potrebna, potrebna! Drži, drži. Sad imamo, imamo ih. Ima klinak. Čupala sam. Joj, bar 25-ica da nađem. E tamo što je puto. Ispod nas, ispod nas. Znam. Jebaj! Gdje se stredizam, gdje se stredizam? Gdje? Vidim. Bravo. Bravo, ja ću ga dobrošiti. Beli, pored zidića tamo. Pored zidića 140. Crni plek, a desno, crni plek, a desno skroz. Oko kuće je žute, oko kuće je žute. Pazi neko da... Ne, nemaju bombu da baci, ne smo ovu basnemu. Dobio sam kill. Lako. Gdje ispod nas, moliko još uz basli retardin. To sam ja bacio. Znači nama doći, ajde. To sam ja bacio, opušteno. Lala. A što ove žute kuće ovaj? Imam 35 metaka zemku. Pa što pucaš tako ko... Ko retard. Ajde, šada. Jao. Daj sam ako ima petica, molim me. Petica, molim me. Op, nogan sam. Op. Gdje se zaleteo mačko? De? Ne znam, nije. A vidim kako zidić ovoga. Pa? Mislim da je glava, nije glava. Beži. Pogledaj. Dakle ima petica. Jel ima petica? Šta je to? Nema. Ola, brate! Daj 742 oruše, molim te, baci nešto. To je 57 komada, 57 komada. Mogu ti ja da 13, imat ću 20, dođi. Nemoj onda. Nego lik, u auto sjeda! Nego naš liku. Ne znam ga pusti. 40 metara ga imam za SLR, druže, ne mišli. Jebem, ti mrtvim. Nemoj Marko biti, nervozni. NE! Mrtoš. NE! Uše, daj 7.62, sam ostavim. Ja se budi. Imamo 30 komada, majke mi, 30 komada imamo. I ništa više, 30 komada. Pa žije. Jo, koliko luta imamo? Jel ima petica, braću?
Nema, nema, nema. Mo, daš ti ja, daš ti ja. 556. Da, buraz, imam jedan changer jedba. Evo ga, ovdje. Evo ti, 50. Evo ti, 50. Može, može. Dobro, ko je Spider, Spider? Kupi smo ukove, kupi smo ukove odmah. Daj mi. Eto, hvala, hvala, muzi. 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 Jer zadnji put nima mnogo muzi pre 5 godina. Ovo je toga zove na koliko ljudi zove. Ja, kuća. Slučajno. Da. Ne mjeste. Desno zove. No, prećama, prećama. Ja 3XM-ar uzem, ne znaš što. Učeo peške, učeo peške. Ako ima auto, može auto mi djela. Pa da, ovaj kurac nije. A jebi ga, brate. Evo ga, sad imam 590 komada. A eto ko imam 250 imam. 4x od koji? Imam. Sad 300 metaka za ovo. 4x. Imam 4x, jebi ga. Nema se bolje. Ajde, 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 kola pa ne. Može jedno ovaj, da nam. Imam jedan pen i samo jedan energy. Daš ti ja. Ja pejn, 8 brdadi i 1 prst. Pobili smo ih. Daj, srbr se, D2, bože, nema ni. Nema ni, nema ni. Sada su 5 sad pepe svoje. Znaš što mi nam pio ovoga? Frsto. Ima dobro, treba se nema ostati, mini. Najbrže boli samo u zonu, molim vas, moramo ići u zonu. Kola jebem ti sunce, malo prsi. 4 prsa sam razio. Mali Marek moj, brat, lutao sam makeri. Treba, ponesi. 18 likova live, Marek, lutao sam makeri. 3 metra, pa jebim. Najjači link, jebim ti. Aj, kola pjede, pokupio. Ja sam gledao prsa vas. Bo ja sam ništa. Ti spili za pobjegu već. Jesam, jesam. Znaš što mi vredi? Vredi nisi po internetu. Sve što ne znam. Dobro, ja imam healova, ne boli mi. Ja isto. Ja mi imam na žel. Samo mi treba energija i painova. Gdje mi ja pišit, nemoj start ako završite. Da, boli me kurac što ti ideš pišit. Nećemo završiti. Mislim da nikog ne interesuje što ideš pišit. Nijegovno. Samo tebi interesantno koji dopiš. Do trešne. Ljebem ti sunce! Evo je likove. Leđa likove. Sam te pusti. Sam te pusti nikova. Trčim, opustano ti. Gde si ti? Al ti si za mene, dobro. Ajde, brze, trci, jerem ti! Popi energy! Ma, baš mi vredi. Vredi, manj. Vredi, brže trči, ja sam full nabuđan, mislim. Pa zato i brzo je trči. Ove plane su najgore. Ovdje se neće oklizit, ali kad ješ više onako, oklizneš se mrtav si. Nemo. Oklizno se. Prvi ja sklizno. Allaaa! Sad si ti sklizno, pa ja sam ti rekao. Ne, ovo sam ne može biti, ovo sam ne može biti. Ne, meni čudno. Znaš što je radili? Znaš što je sam radili ne pao? I mene će nukar bomba. Dva metra. Zona iza mene. Allaa, ja sam... Čarapena. Ne, zona gdje. Čarape, staviš na cipel pa neće klizat, kao šćale. Eksere iz zabave. Eksere. Koji zelica? Ja stižem lagano. Pa stižem i ja, pokažem. Ne, ne znamo koje. Koliko mi trči ovo, ne znamoš? Neće, valjda ovo se liži. Neće. Kad krene da bere, kad krene da sitla. Motor. Motor kod tebe. Aj, pokup ga. Motor kod tebe. Hitan. Prokol se... Ne, ja sam mrtav! Aooo, tako vretar, ja ne vredem. Marko, ne mogu stići, brate, 200 metara si od mene.
Au, brate, da, ne možemo ono, au. Kako sam pao, jebem ti, majku. Planina, visoka ti. Ima pao, da, ste, brate. Gledam, gledam, gledam. Ma da, a Twitter, a, ova, ne mogu da vedem, brate. Zala Twitter. A, ova, ja ne mogu da vedem, brate, gdje se stanče noga. Nije to, nije to tamo. Pa tu te lik ubio. Nisam ja gledao. Dakle te on taš ubio. Ispod brda još 3 snegara. Evi ga. Sad ću ja popit sve. Jute mele panda. A. Daš ti popit metak, a ne pobit. Eto ga trti. Vidim. Ništa. Hvala. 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 Uši, ne mogu ti ništa pričat, molim te. Ja vidio se ključe i svašta. Uma, ja trebam da ste vidjeli. Sakri se tu. Ties? Ili tu pod brdom. Desno je. Ne, ne, tamo kod kuće. A tu te pogodio odavde negdje. Dobro. Sad će opet pazi. Pa ne mogu ništa. Hoću nek staću. Prvo ti moram veli govori, znači, kad kreješ da se šlajira. Našem. Čitera, što ti kažeš? Ma nije. Pijet, dobro, čut. Udavio se da boka. Ljeba svojno. Ma lik iz prve i nalazi sve, brate. Kuk tebe tuša, evo ga, kuk. Lajte, lajte. Da nemoj ga tako gledat. Krepa da Bogda, ajde. Ja tebe ne vidim. Hoće me neko invajtovati. Kako zovem, Fred? Galaxy Duxa jebi ga, vrat. Au. G-A-V-A-K-S-I-X-I-Y. Ti gledao sam te Duxa, bre, retarde. Nisi, ne mi, aha, evo sad. Ja vas pošao na invite. Evo, si fuksa, smirno vas napolje. A što FPP igramo, jel? Zato da. Da, sveže. Duksa, ne sad ovdje imat. Jel te gledat, sam ću tata još? Ma dvoje, da. E, Duksa, ne si sad gledat. Nešto sam morao ostao Audio A4, na to što si rekao da si kupio. Kakav je Audio A4? Pa nije li. Marko, Marko. Ja, brate, danas vozio maminja u autu. Maminja? Ma nije pravi. Pravi, brate, ja u live bio. Nije, ne vrde. Jeste, jeste. Pogledaj live njegov. Da, bio sam. Njegov zadnji live. Bio sam ja par puta. On došao s mojim kolima, došao kao da mi proba kola. U stvari ukrao mi kola, znaš, kao vozio. I dođe uleti tamo u dovu, brate. I počne bežati, i ja iskočio iz auta, brate. Ovi ga počeli lovati, ovi mi dali kaznu 3000, ja rekao, ajmaš. Zemlju. A ne zna narapati, brate, uopšte. A tu? Gori od tebe skoro. Dođi psuje, dođi psuje, ali... Šta ti, ti znaš narapati? Što ne bi znala? Ti nemaš pojma, druž. Marko, Marko. No? Shut the fuck up. Ne, debilu ne znaš rupati. A ti znaš? Znam. Aha. Pa igram duže od tebe. Pa ja, Duksa, ja sam ti rekao da igraš Fireman, brat, inače ne bi ti ni igrao.
Nisu zbog te, nisam ono što sam ti rekao. Nego sam ono počeo igrati. Ma da, ja rekao što ti početi igrat 5M. Ne, nisam. Bojte budini, budini bar. I onda je Acu počeo igrat kad me vide na Asterixu pomoć i onda je... Šalupa, debilčino! Da. Nije, ja, Acu smo pre tebe! Nije prvi put počeo igrat, nego je opet počeo igrat na Asterixu. Gde je igrao? Gde je igrao sve na Asterixu? Opet nije igrao kad je bio global pa je prestao igrati onda. Ti si debil, mi smo pre tebe počeli igrati i postati global. A glup si, manako. Šlep, majmune! Glup si, manako. Debil, mi smo i pre tebe i postati globala kad jedan pre igrati. Sam ću. Ajde, Dev ću dobro. Ja sam igrao sa njima, posle globala. Glupa jesu, brate, ovo su pre tebe igrati. Znam, ali je Aco kad sam ja bio pomoć, sam je on tako rekao, pitanje njegov sad volim. Znam ja da su oni igrali pre mene, tada. Ja, mi smo krenuli u maju igrati. Prvi put. Znam da ste vi krenuli igrati pre mene. I to sve znam, ali kako se zove, opet ste počeli igrati kad je mene Aco video u pomoći, brate, na Asterixu. Kako mi spono kad smo mi igrali i sve vreme tad? A dobro, ajde, pitaj njega. Kod koga se to čuje duplo? Na ovo potrebno. Laj vam, šta treba? Ajde, da sve kaj. Ne mogu sad. Evo, stanče, sad ti vidim, zbacim jedan subscribe. Hvala. Ja, što je odavljeno na sabu. Hvala. Ma što ne kažeš, brate, hvala uruši na sabu. Pa ti skače napok kad se nek sabuje? Nisam napravio. Pa brate, ne, ti ne ostrima, tebi ja baga strima. Pa znam, sad me počeo internet zezat, ali ne veze, ali sam briga. Ti da li igraš onaj prošli meč? Pa znam. Nije smiješno, da. Nije smiješno, da. Upload mi je skoro 10 i on 30 MB po sekundi piše, brata. Ti deću ne možeš streamat, pa šta se ruvaš? Mogu streamat, brata. Nemoš. Da, mogu. Mogu streamat ja. Ne mogu streamat, brako. Mogu streamat ja, mogu igram u 2 FPS-e. Pa leto, ja igram sad u, ne znam, nije puno. Aha. A pa ovdje ti je ping, gore na levo samo, ovdje ti je ping. Malo. Dve kilo. Malo, ali. 3300. Ja ću ja sa live, ima više FPS nego ti bez, tako da ne zajebavati. Nije to ne FPS, brate. Ako ti je, ako ti je ping velik, razumeš? Meni lepo igrica radi, ništa, ne baga. I nemam ping velik. Šta smo mi idemo po briru? Ne, lik. Nećemo ti zadnji game sam. Bore ne kurac. Ošto što dolazi jasno. Bore ne. A ne, ne rekao da si poslušali će. No što me može da bore kurac? Pa što ste zvali? Pa da odi igraš jedno da bore dođe. A duksa. Tako si ti mene bio kad smo Rus Fuleće bi igrali. A neće, zezate, neće doći. Bore ne kurac. Dođi, brate, ono, nemoj govoriti, boli me, bolat ću uti, brate. Boli me kore, brate. Nek te boli. Odi igrat jedno, možda dvije, doći ćemo onda. A kako ti gledaš? Zašto? Nemoj, odi igrat ću još jedno ko ne redi. Ne, druže, ti zašto, ono, što sam zvali, kore. Pa druže, da ne igraš dok ne dođeš, ti glup. Šta sam te zvali? Osti šupak na redu. A zjesa te, brate, trvala te vidiš. Čekaj, ja šupam. Neću nemoj spaliti za trola, Marko. Pa ne, ja sam ga zvao i rekao da ne slušao ti depo na rezervu. Oj, ja to nisam čuo. Ja ne, jednom te trukuju za to na rezervu. Ali je rekao, dobro ja sam čuo. A, ja nisam. Rekao je, kako se zove, sam da nađe one stare slušalce i doće. Samo pali duša. Ja te zovem da igraš, zašto da palim, brad? Jesi lači, šest puta, nima hoći. Ka? Ja jesi lar našao. Šest puta.
Nikola, ako nađem, ako nađem M24, daći ću to za ovaj SLR. Možda se neću te smijenjati. Zašto? Ja što volim SLR. Ma zašto neš morati? Deći, sad što ću na mojej strani, brate? Ko je te tu zvao? Nemojte, brate, onaj cvirć se. Što ti ljudi? Ne, što? Pa što ja izvolim, brate? Ja ne mogu tako zvukrti. Ne mojte pšu vam sad, da. Dobro se nekako. Dukla puksa da budeš kao. To je rimovanje, to je rimovanje. Ne, neću igrati sam. Zašto? Nemoj zalazi! Nemoj pšuvati. Aman se asol neki brat, šta? Dobro. Onda da ćemo svi ti igrati. Moje neko. A zašto pa se ljutiš, koji kurac? Ajde, reći sad iskreno, zašto ljutiš? Ne ljutiš. Pa onda ću ti je. Pa da te budem kurac. Ajde, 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 ajde. Eto. Bro, Nikola. Gdje si, Nikola? Pa nubara neka, jebem. Evo, mrtav sam. Moram se SLR-om igrat, nemam ništa drugo. S SLR-om sad imam. Daš ti M24, aj molim neko. Daš ti M24 za SLR. Ljubim te. No. Daj molim te, a daj SLR, ljubim te, aj molim te. Ja hoću mini, ali nemam metaka za mini. Dobro, daj SLR, daš ti M24. Ali imaš metaka za mini? Metaka za mini... Ne. A jebi ga, nađi metaka za mini, može. Ma da što je, da ima još gore, daš ti M24. Neć, ne igram s M24 sad. Ušak ti nađi, daš ti M24. Ma, to igram par! Dobro, nađiš onda reći, ja se leo to. Deć, što ti imaš? Ovako je. Ako nađiš još gore, daš ti M24. Aj, daći ti sad, čekaj. Aj. SKS! Ja ti SKS. Neće SKS. Svarno je što je. Ma nije sam trajan, bak ne bacan. Evo ga još jedna SLR. I backpack 3, evo ga. Dođi kod mene imaš. Ja sam Jole! Čime vole! Ja sam Jole! Znaš ti kako sad ovim ljudima što mene doj stream, brate, zvonio? Evo naš sam SLR, hvala vam, ne trebam. Baci sam M24 ko zelene, ko da doći ako da pojene. Ja sam Djole, svi te vole. Čuti. Kad krenu na čistinu, kad ih sastavimo, neće moći s odbrane. Ne, ja. Čekaj, si u to siguran, 100% ili... Marko, nema još govna, neće igre. Ja sam lepo pitan, no mi da. Ne, su me razdovoljali i su presovali. Ja igram s kompenzatorom. No, evo to je što. Ako hoćiš kompenzator za SLR, reći. Ja su presovali. Su me presovali. Ko? Ja za stilu su presovali, da to je tebe. Ne, nego snanj. Nije snanj su presovali. Pa ako znaš igrat, nije. Treba igrati sa suplesom. Znaš pa neko ono sranje, brate, za kar, ovaj, brate? Bullet flash sranje, to bro. Bullet flash. Ja sam prošao 15 komara. Jedan. Nikolice, što u tu kucu veliku si mi ustao? Ja, sedaj okolo. Ma nisam ja ništa menjala. Brate, idemo u zonu, gledaj dvije dole. Ja sam dole. To je moje, da. A ne, to nisam menjao. To je opušteno onaj, znaš. Nego samo u igrici sam promenuo ime.
Na kuća na kuća. No, bara, brate, aj, beži tamo šta kuća. Aj, sedaj, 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 sedaj! Ja sam, udri me, udri me, to je jedno. Evo, ja ću ponosno se bude tu za kar. To, brate, ne znači. Tanku, dve sekunde. Nekak šetak, ne? Bandaži sam, kur. Ajde, duca, duca, brzo, duca. Fuksa, mam. Aj, nemoj tu rata, smiješ. Ja sam Joe. Čekaj, drži. Redi! A nisam ponovno vrat. Nisam pokupio. Znači mu Nikolu procepati. Ne budite retardirani. No, samo ne ponijed tu, neću moći izdat zbog vida. Nemoj ti, ja ću ti jako glup. Idem na brdo. Sad po drušnom skrenem desno, op. Nemoj ti biti glupi. Nisam te ne pihna. Dobro, ne pucaj. Mesa sad trenutno nema, ne pucaj. Ne, ja ne tako, brati, više. Dobro. Ajde, ću živjeti, digni se, Luis. Ne, hvala. Digni se, ja sam. Ajde, ajde. Ajde, ako smiješ, ajde, malo sam. Ne, hvala. Sam digni se, Luis. Ajde, uzmi ovaj auto, brat, stani. Ma, hvala, kuras, nekada ko tebe jebe tu napolje. Ne, kada te budu slajdali, hvala. Ej, ja idem po motor, to je to. E, ti smo. A volim kad se tako izdvaja, mi se nikad život neće da samo pavdi. Pusti me, nekih da kako... Ne možemo ga rizat sve. Ne ide kako oči, nego bura zona. U zonu idem. Gdje si, druž? Ajde, ja ću skill markera, propišem. Brzo! Šta hoćeš, mučno? Na, šta hoćeš? Evo ga nije. Jeste igrat Dash PUBG ili ne? Ma neko se jedniram po svoj game. Znaš ti ideš? Pa zašto će raz doći? Ma može ne dođe odmah. Odigraš pojim. Odigraš pojim. Ovo je lupano, lupano, lupano. Aj, ko će nek sjeda, ko će nek sjeda, ajde. Niko ne će biti. Ja ću. Nema, ti smo to ovom debili. Idemo zona, alo. U zoni su. O, si glup, stole, e. Pa dobro, ali ono, prema sredini ješ ti glup. Aj, sić motora, sić motora, sić motora. Ne ide mi o motoru, neće motoru, ne vidi. Pa to sad ćeo, pa ja znam ovo se nego... Mo. Nego ne znaš, a? Pa znam. Mhm. Ja stojim u... Ja sad znam korbaka, pa nema, dole u Los Angeles. Ne, na jednu. A i kad je isključen, mislim, sad ću da ima, ajde. Ma ne trebam. Evo sad. Koga? Koga? Gume. Koga? I gume! A! Udrugim se. Šta sve? Šta za to mogu? Izbacio Fergan, gledaj u nebo. Motor, motor, leđe. Dobro, koliko motora leđe? Vozi ga na ledaru. Ajde, jedan sjedak od mene. Ja idem. Ajde, dobro. Idemo zona, ajde. Što bi je, brate, zvoni se. Pa dobro, da mi podijeli. Da, Bog, da mi podijeli. Moje noće, retar, da zigri. Stam tu sad. Idemo još malo. Džiramo, pranke, uvijek me radije, da sam u karti. Da sad jedan flip. No, gdje je Marko, imamo, brate, prstove i napravo. Ma neću, debilski lu. Jedan tri prsta sam. Ja pet. Ja sam. Ja tri. Ja pet. Idemo ovo brdo.
Nemoj puća mi nije. Ja idem na drugu, na veću planu. Kako si mali stolčik pustio dole? Malo zgubi helta, budem. Ustoje tu, spusti je tako. Bože. Za malo dobodnje mi. Šta ću ja sad? Šta ću mala sa vam, kumim ti se dobro. Još uvek si mlada, da te ljubim sada. Gdje ide ti stavljati? Čut sam mi je. Gdje ide? Kako si spustio tu, Uroše? Sam skočim, majno, moraš iz dugma. Au, malo. Da li se kura? Likovi. O, bebaš, skrolo. Šta je zgubiš? E, neće, igra s vama igra.
imaš? Nikola, uđe u disko, daj teško ovako. Among Us, CSGO soba sam, ajde. Izvini. Evo ću, Nikola. Čega, jel imam? 56. Mogu ti da 20 komada, evo ti. A što mi imam? Ko se svađa sam bio? Niko se nije svađa. Nemoj pevat, aj lepo, samo nemoj pevat, nećemo svađat, nemoj se derat. A zašto? Zato. Ne možda copyright na pevanje. Dobro, ali neću lepo, ako nećeš to, ja ću livat, neće igrat s vama i to je to. Stanči, slušaš ti šta okolo mene, brara? Ne, kar me pusim. Zato. Iza nas, slikuje. Hvala, hvala. Uroša pičke,